Luki je rođendan i Luka se boji konja. Sad ćemo mu kupiti konja. Velikog. Bigi. I pitona, ali Blaž ne vjeruje još uvijek da će biti piton. Jebat ću vam mater svima. Pomalo se bojim, no svakako ne volim biti u blizini njih, a to su konji. Gdje li je taj konj, Marko? Gdje li je? Taran! Čekaj. Vrhunac cijenosti. Definitivno. Tebi treba prijevoz da odeš po zmiju. Da. Jel bar žuta? Je. Ok, daj pošalji mi video, molim. Znači, majke mi, kažeš li nešto Luki Varenca, ja ću to slijediti. Bog Joe. Ovo je Hrvoje. Hrvoje voli pivo. Stvarne! Kakav je to konj koji ne voli pivu? Da je dobar. Kako ćemo staviti fakat? Kaj si ga ti bio na strop negdje zazlijepiti? Ja sam više da ga stavimo u WC i Bluetooth zvučnik unutra stavimo i iz dnevnog sa YouTube-a puštamo zvukove konja. Ti konje. Oh my god! Luka će biti presretan. Znači Ne, ja gle, idem dole. pitonak te ugrize, neće ti niš biti. Znači te bolit. Ja idem dole. Ne. Mogu bi ja tebi jednog pauka do fura pa da ima onda koje pičkice. Pa možeš, ajde. Može, aj. Može. Može. Ej Luka, kaj si rekao? Snimaj s mojom vlog kamerom. Ok, kad si doma? Evo tu sam na parkiralištu dole. Ozbiljno? Da. Ok, ajde. Pokucaj na vrata kad dolaziš da ti otvorimo. Bok Luka. Znači gle, uđi, a budi tiho. Dođi da mi borak. Dođi da mi borak. Gle, sretan ti rođendan. Lažite. Sjedni prvo malo ako hoćeš. Luka! Ajde, samo vode, pusti ti to. Tamo. Ako neko skoči iz ormara, stari me pomoći. Mare, stavio si ti konja do fura. Zanemari kaj u WC-u. Ja ti preporučam da ne ulaziš unutra. Ja ti preporučam da ne ulaziš unutra. Da, zihe. Kaj piju konji? Vodu? Vodu. Daj nam toči vode. Ne. Da, okej, znači, zove se Hrvoje. Ajde, dođi. Upali mu svjetlo. U kuć bio mu raku fire cijelo vrijeme. Ajde, mali je. Isus, da kak je glasan toliko. Ček, zaš je ovo zatvoreno. Ajde, otvori tuš kabinu. Gasi YouTube. Stari moj. Znači, hvala ekipa. Bojim se jahat konja, to je problem. Znaš kako bi sam se usilo, ja sam čuo, da evo lupa, fakat sam prije da sam konja, da fura. Znači, Luka, jesi spreman za drugi dio iznenađenja? Ne, spreman sam, ali ako mi neš staviš u krilo, stavim. Kaj ima? Ja sad ćemo ti trebati staviti blindfold i trebaš se leći na pod. To nije bilo u... Ne. Legni se na pod, ajde. Luka, znači, nemoj nagle pokrete raditi. Ok, stavi pored njega. Nada me niš lupi, stari. Nikakvi nagli pokret. Znači, nikakvi nagli pokreti. Aj pogodi šta je to. Ja mogu dirat. Nemoj dirat, Ne sa lijevom dirat. rukom, čekaj. A to je tvoja ruka. Ne nije. Se bojim. Luka, znači, možeš maknut ovo, ali nemoj naglo reagirat. Čekaj. Okej? Si spreman? Fuck ne. Si spreman? Ja čekam da Luka završi vodu. Ozbiljno meni si naglo licu. Ovo je bebe. To fucking prazi. Da! To je piton. Frajer u liži. Ili grise. Ne, ako se naglo nema ići. Gle jesi. Ispred pace. Da. Ili s kamenom. Ali izgleda kao da će me ogrizt. Neće. O, zašto zmiju, od svega. Kako se osjećaš, Luka, nakon ovog svega? Laknulo mi je da nije konj u mojoj kupovani, stari. Gledaj koliki je. Da, kupili smo moj konja, gle. Okej, ajde, šta sad da radim? Šta sad da radim? Isuse. Šta sad da radim? Šta hoćeš? Sad nek te ugrize. Sam čekam da te udavi, to je to. Dam ti 5 kuna ako te ugrizi. Marko je najbolji, to je trenutak, točno taj moment. Ja sam još vlogao i svidio. Nuki to smo. Skrile, daj pusu u glavu. Hoćeš? Aj. Ne. Daj, nemaš šanse pokojiti. Sad kad ti zaveže tenisicu. Tvoj šok, jeben ti je bumeran, jeben.
Kaže, šuzu bolje nek neki. Gledaj, Boga u guzu. Lorenzo lovi. B-roll. Možda i jezik.